Dobijamo od brojnih poljoprivrednika iz sela sa kružnog puta. To vi znate, ja sam vam pokazao malo pre i pitanje. Oni su napravili upoređenje. Ako je u Gnjilanu pronađeno, pronađene su 3 plus 4, 7, ubijene su na licu mesta, je li tako? Da. Da, kako vi to stručno kažete. Na ostalim mestima ne. U Krupcu i ostalim selima bilo je tu i tamo, ali tamo je eutanizirano skoro sve ili otkupljeno. Sad oni pitaju, u neravnopravnom su položili, to je jedno i drugo, protok vremena je veliki, šta sad postoji i ovih 40 dana? Ne znam da li je to pitanje za vas, to je možda pitanje da ja za... Da mogu da iznesem samo svoje mišljenje. Tako je, zato se i ograđujem. Prošle godine se pribeglo eutanaziji tih svinja i klanju na klanicama ili klanju za sopstvene potrebe. Pretpostavljam da se tad razmišljao, tad još se nadalo da neće doći do pojave... Izvinite, samo da vas prekinem. Ove svinje koje su, ajde da tako vulgarno, grubo kažem, poubijane, da li su pregledavane, da li im je, ili su onako generalno išli i ubijali i uzimali svud? Ne, sve svinje smo pregledali, znači od svih svinje smo uzeli briseve, i znači koje su bile namenjene za klanje, znači sve svinje smo pregledali i takođe slali je na uništene institut na ispitivanje i onda su išle na klanicu. Znači, isto je bilo isti sličan postupak, ali mislim da je... Ne, moje pitanje je da li su bile zaražene? Ne, nisu, znači... Eto, godine, oni kažu da njihove... Prošle godine nije bilo kod domaćih svinja, znači ni zaraženih, znači ni sumnje nije bilo na afričkog svinja. Znači, bilo je samo potvrđenih slučajeva kod divljih svinja u blizini Krupca i drugih sela, znači... Pa da li... to nije do vas, ali moram da pitam vas, nemam koga drugog. Da li se zakon promenio i da li sad ovi ljudi njima nisu? Ja sam gledao svojim očima 9 malih prasadi kako su bezdušno ubijena. Država je tada uzela stav da, i bilo je tumačenje da se spreči širenje afričke kuge svinja. Da li to bilo ispravno ili ne, znači to ne ulazim. Znači država je pribrgla izdvojila značajna finansijska sredstva da bi isplatila sve te svinje i tu prasad. Znači, pokušalo se da se ovde stavi brana, znači da se zaustavi širenje afričke kuge svinje, s obzirom da se radi o bolesti koja je virusna, teška za lečenje, nema vakcinacije i da se lako širi preko divljih svinja. Nismo uspeli, znači imamo nekoliko slučajeva u Srbiji gde se pojavlja i kod domaćih svinja. I onda država je pribegla drugom načinu, jer prosto nemoguće da se krene sa ubijanjem i eutanazijom svih svinja. Da. U svim selima gde se pojavljaju, jer ovaj problem će biti dugi niz godina, ne znam kad ćemo pronaći vakcinu, da li ćemo nekad ipak još uvek stvoriti, ali u svakom slučaju bit će problema sa afričkom kugom svinja u daljem periodu. Dobro, u ovom trenutku, generalno na pirotskom području, je čisto što se tiče da kustamo drva, što se tiče svinjske kuge. Da, znači trenutno, znači prošle nedelje smo završili prvi krug s obilaskom, znači nije bilo ni sumnje, nije bilo ni... Kružni put je se kontrolisali? Ne, kružni put, pošto je zabranjeno i deo grada gde je zabranjeno, taj deo ne kontrolišemo. E, to je sad moje pitanje. Dokle će biti zabranjeno? Niste vi taj znači, koji treba da odgovore, ali valjda nešto znate. Da li, ali očekujem, onako, tamo razmišljam, ako dođe do popuštanja mjere, znači i prestanka zabrane u zaraženom, znači Bariće, Flik, Pirot i Gnjilan u tim selima. Zašto ne bi prestali tam? Da, zašto ne bi prestali na kružnom putu. Tako da, ja sam očekivao i sad da se ta zabrana skine, ali ova pojava u Gnjilanu malo je primetila planu. Znači, ja ponovo kažem da su to moji načini razmišljenja kako će Ministarstvo poljoprivrede i Uprava za veterinu razmišljati i koje će zakone i doneti, to je na njima. Koja adresa Ministarstvo za poljoprivredu, taj deo za veterinu u Nišu? Da, uglavnom je Uprava za veterinu u Beogradu, znači koja pri Ministarstvu poljoprivrede, ona donosi im rješenja svemu što se tiče veterine. Vi dobro znate, to su ljudi u pismu istakli, da ima dosta poljoprivrednika, gazdinstava koji čuvaju svinje i
mnogima je to prihod. Dobra finansijska sredstva su mi zarađivali od svinja na kružnom putu, tako da smo i mi na ekonomskom gubitku. Ja mislim da smo mi zadnji bili koji smo bili za to. Ja sam se i tad zalagao, barem krmače i grla koja su vredna da se ostave, da se poboljšaju dezinfekcija, poboljšaju mere higijene, znači pojačana dezinfekcija, deratizacija, dezinfekcija, sve to i da se ostave, a grla koja su namenjena za tovi, za klanje, da se zakolju. Da. Znači to ne bi bilo tolika šteta koliko je... Naradba je bila surova, rekao bih. Da, znači nismo mogli mi o tome... To ne morate vi da kažete, ali evo ja sam rekao.